Vaše stereo zadovoljstvo. Radio Bus. Pressing. Pressing. 9 časova, dragi slušalci, 1 minut, baš onako kako smo najavili. Dakle, nastavljamo naš serijal u emisiji Pressing. Bilo bi mi potrebno dosta vremena da podsjetim ko je sve do sada bio gost. Dragan Kostić, direktor Slobodne zone, pa onda bio Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, Nada Avžner i Boban Tolić iz Komunalca, bio je predsjednik opštine Lajan Vasić, pa je bio doskorašnji predsjednik opštine Vlajca Dimitrov, ne znam da li sam rekao Radovan Nikolić, direktor Toplane, zaboravio sam nekoga sigurno. Dakle, to je emisija u kojoj pokušavamo da pretresemo sve one značajne događaje, da popričamo sa našim sagovornikom. Zovemo relevantno, da, bio je Miško Mančić, direktor direkcije, umaro da zaboravim danas, Zoran Stanković, kome želim dobro jutro. Dobro jutro vama i slušalcima Plus Radio. Ja uvek kažem, pored slušalaca, mi obično pozdravimo i gledalce, s obzirom da je sve veći broj posetilaca našeg interneta, našeg portala na internetu, tako da mogu da ovaj razgovor vide od Melburna preko, ne znam da li nabrajam sve gde, svi oni koji imaju mogućnost da se popunu na portal, na internet. Ja obično dodam svemu tome da rastemo zajedno sa ovim gradom i da pokušamo da budemo mediji koji će biti pravi hroničar događaja. Regionalna deponija je nešto što je evropska vrednost, nešto što je Evropa omogućila, ali ja ću vas morati da vratim, vi još uvek niste bili u deponiji, deponija je u jednom trenutku posvađala opštine, bilo je različitih ideja, pa ću vas zamoliti da samo objasnite šta je ko hteo, a šta smo dobili. Pa ovako da kažem, pre svega, obzirom da ste pomenuli da rastete zajedno s ovim gradom i deponije je slično vama, da kažem, novo preduzeće koje se trudi da prati vida napredak u ovom gradu koji imamo jednu ekspanziju u posljednjih godina. Da budemo savremena sredina. Apsolutno savremena sredina koja se sve više približava svim onim evropskim standardima. Deponija je jedan od važnih činilaca da kažem, ne samo da ličimo, nego i da budemo Evropa. Ovo što ste pitali u samom tom procesu, samo kratko o tome, neću se vraćati na prošlo, ali šta je ono što je bila razlika, a napravljeno nešto što, pretpostavljam po vašoj oceni, je ok, mada znam da je Komunalac tražio da to bude drugačije, da ide preko njih, jer imaju i logistiku, imali su sve što treba, ali su opštine odlučile ovako. Evo ovako, ja mogu da vam kažem, ja sam pre godinu dana kada je izašao oglas u jednom lokalnom listu gde je raspisan javni konkurs za prijem direktora, ja sam od tog trenutka praktično aktivni učesnik deponije. Dotad sam bio, u temu, da. Tako je, dotad sam bio jednostavno posmatrač, običan građanin koji je čuo, načuo iz medija ili ovako, znači nisam relevantan da dajem bilo kakve ocene jer nisam bio aktivno uključen u tim pregovorima. Da, znam da je bilo problema, da se upravo iz tog razloga čekalo i dve godine ili blizu dve godine na pokretanje celog tog sistema upravljanja otpadom na deponiji, ali to naravno nije bila neka, da kažem, moja briga na neki način, jednostavno bio sam... A to nije ni na koji način kasnije uticalo na funkciju... E, to je ono što je daleko, da, upravo to sam i ja hteo da potenciram, znači od onog trenutka kada je na javnom konkursu između 14 kandidata kada sam izabran za direktora, ni na koji način više nisam osetio bilo kakav pritisak od bilo koga da se menja konceptualno razvoj deponije. Ja od prvog dana, ono čime mogu da se pohvalim, odnosno da pohvalim pre svega aktivne učesnike u izgradnji deponije, to su pre svih predsednici opština, opštinska veća, same skupštine, znači, i upravni odbor koji odslikava, znači, ono procentualno učešće u deponiji koje trenutno imamo. Mi, evo samo da pojasnimo građanima, imamo 6 članova upravnog odbora, 3 su iz Pirota i po 1 iz Dimitrovgrada, Babušnice i Bele Palanke.
ja od tada, znači zajedno sa njima, radeći na razvojnom konceptu ove deponije, dobijam apsolutnu saglasnost bez ikakvih ograničenja na, koja bi proistekla iz neke lokalne sredine sa nekim eksplicitnim zahtevima ili... Da bi našim slušalcima, znate kako mi uvek idem u razgovor pod pretpostavkom da neko neke detalje ne zna, pa je bolje da ih ponovimo, da neko čuje dva puta nego da neko ne zna apsolutno. Deponija je građena sredstvima Evropske unije, značajnim sredstvima, ali je u tome na značajan način učestvovala i Pirotska opština, dok ostale onako, dajte tu, razigrajte, pa, da kažem to, i te cifre. To već mogu da kažem, znači, da. Pošto imam te podatke. Da. Evropska komisija, znači, odnosno Evropska unija preko Evropske komisije u Srbiji, odnosno preko MISP programa, je učestvovala sa 3,8 miliona evra u samom procesu izgradnje deponije. Ministarstvo zaštite životne sredine, odnosno tadašnji ekofond koji je postojao, je učestvovao sa nekih milion i 100.000 evra u izgradnji deponije, i opština Pirot ima izdvojena sredstva, direktno izdvojena sredstva za izgradnju deponije u vrednosti od blizu 500.000 evra. I to kad se sakupi deponija košta negde preko 5 miliona? Više od 5 miliona evra u dosadašnjem delu. Imamo jednu konačnu cifru koja nam govori da će deponija u krajnjoj fazi koštati nekih 11 miliona evra, ali to je nešto što će biti razvijano... O tome ćemo kasnije govoriti. Ovo što sada košta, to je negde između 5 i 5,5. Tako je, 5,5 miliona evra, i tu imamo realizovano, znači, pre svega infrastrukturu na deponiji u potpunosti. Imamo nabavljene mašine za upravljanje otpadom na deponiji, što je jako važna stavka, a objasniću kasnije i zašto je to važna stavka. I imamo realizovanu prvu fazu, znači, koja je spremna u ovom trenutku u potpunosti da prihvati 450.000 kubnih metara otpada, što je dovoljno za 12 godina deponovanja otpada ovim tempom iz sve četiri opštine Pirotskog regiona. Naravno, tu se nije sagledavalo eventualno razvijanje onih budućih sistema za sekundarnu separaciju otpada i tako dalje, ali... Svemu tome ćemo pričati kasnije. Još uvek smo ovde kod u ovom uvodnom delu. Deponije u ovom trenutku, ličnu kartu mi dajte mi ličnu kartu. Dakle, da kažemo, koliko ljudi radi, na kojim pozicijama, je li to kompletna ekipa ili će biti još potrebno zaposliti ljude, mislim na prvu fazu. Za drugu fazu, to je već nešto drugo. Od samog ono starta... što je potrebno je funkcionišete. Koliko je ljudi jutros došlo na posao, čega ima, što je neophodno, šta vam nedostaje? Deponija u ovom trenutku upošljava 12 radnika. To je ono, da kažem, neophodno za normalno funkcionisanje jednog ovakvog objekta. Mi smo od samog starta krenuli sa opreznim upošljavanjem radne snage. Kad kažem opreznim, imali smo mi od Evropske unije preporuke oko zapošljavanja, pa su tu bile neke cifre koje su daleko veće od ove, međutim, cilj u samom startu je postavljen da deponija finansira samu sebe. Kad kažem da finansira samu sebe, da nije na teretu, da nije na teretu budžeta, da ne traži subvencije, znači da može da bude samoodrživa od cene deponovanja otpada. I u tom cilju mi smo za početak zaposlili najpre onih 8 radnika, u međuvremenu još 4 radnika, sukcesivno prema stvarnoj potrebi u onom trenutku. Ja ne kažem da možda ne bi bilo dobro da mi imamo još par ljudi gore koji bi itekako olakšali svima nama posao, ali mi shvatamo da ova prva godina koja je proglašena probnom godinom rada, moramo da uložimo dodatni napor svi mi zaposleni gore, da se prihvatimo i latimo poslova koja možda i u ovom trenutku i nisu u opisu posla, da kažem. Tako. Jednostavno, mi dolazimo i vikendom, dolazimo i za praznike, znači jednostavno nemamo slobodnih dana i tako dalje. Čuvari koje imamo gore rade i na merenju otpada kada nema onog merača. I, znači, svi rade sve da bismo upravo obslužili preduzeće dok ne stane na svoje noge, da jednostavno sagledamo to. Jednom reči, oprezno u prvoj godini da se vidi kako. Tako je. E sad, što se tiče opreme, znam da taj kompaktor ste dobili, vidim tamo ima nekih silnih, ogromnih mašina, je li to u ovom trenutku optimalno ili ne bi bilo loše da ima još po nešto? A ne bi bilo loše, kako kažete, da ima još po nešto, iz razloga što trenutno nama
moram da pomenem, Komunalac Pirot značajno nam pomaže u celom u celoj ovoj priči pokretanja deponije. Dobro, to je stari brat. Stari brat, znači na koga se mi itekako oslanjamo u svakom pogledu, jer kad god imamo goruće probleme, mi idemo u Komunalac i da kažem od strane menadžmenta Komunalca, znači nikada nisam naišao na zatvorena vrata da, da se problem ne reši na adekvatan način. To je jako važno i meni jako važno i uopšte mislim da i Komunalac shvata, a s druge strane Komunalac plaća račune za deponovanje, znači svi su shvatili svoju ulogu u ovom trenutku, ponašaju se u skladu sa dobrim međuljudskim odnosima, profesionalno, i u skladu sa tim, znači mi se trudimo da na neki način se uklopimo u sistem, a ono što ste malo pre pitali oko dodatnih oko dodatne mehanizacije, da, potrebna nam je i tekako. U ovom trenutku Komunalac dovozi zemlju za prekrivanje deponije. Kada bismo imali svoj kamion, kada bismo imali svoj utovarivač, troškovi bi sigurno bili manji, zato što već imamo... Mi njima plaćate ove troškovi. Mi njima, na neki, pa moramo da platimo, to je posao koji oni iziskuje, da, i troškove kod njih. Oni imaju korektan odnos prema nama i sa cenom i sa svim, međutim, evo sad idemo i na ono proceduralno sprovođenje javnih nabavki i svega ostalog, pitanje kako će to izgledati. Ali kada bi deponija imala svoju mehanizaciju, obzirom da ima već upošljene vozače koji su obučeni za rad na ovakvim mašinama, zemlja koja se dovozi je stacionirana na okolnim parcelama oko deponije koje su otkupljene od strane opštine, i to je naša zemlja, znači mi ne kupujemo zemlju, mi jednostavno koristimo uslugu prevoza. Da. Iz tog razloga mi smo aplicirali ka Ministarstvu zaštite životne sredine i prostornog planiranja, pisali smo, razgovarali smo pre svega sa ministarkom Zoranom Mihajlović, a to smo pismeno dostavili gospodinu Vladanu Zdravkoviću, državnom sekretaru u ministarstvu, i oni znaju da mi imamo potrebe uz još neke tehnička dopremanja same deponije, kao što je uvođenje tehničke vode, da kažem, na deponiju iz nekog stabilnijeg izvora, i dodavanje određenih sistema za dodatno prečišćavanje otpadnih voda u cilju još većeg poboljšanja stepena prečišćenosti otpadnih voda sa deponije. U tom cilju, znači, mi smo tražili određena sredstva u iznosu od 31 milion dinara, to nisu neka velika sredstva, ali bi deponija i tekako olakšala rad u budućnosti. Kakvi su prvi odjeci od tuda, hoće li moći to da se... Mi imamo komunikaciju sa njima i oni se trude, da kažem, jer to ipak sve ima svoju proceduru, da. Ima svoj vremenski tok koji mora da prođe da bi se to... I ja se nadam da su osetili stvarnu potrebu da se jedan takav projekat realizuje. Bio je sneg kad smo bili prvi put i snimili onaj prvi istovar smeća, od tada do danas prošlo je koliko vremena i kako onako generalno procenjujete ovaj period? Pa, ako se sećate, znači mi smo u decembru mesecu imali nekoliko kamiona iz Dimitrovgrada kao probne kamione, onda od iza nove godine su krenuli lagano svi, najpre Pirota, onda i Bela Palanka, od pre nekih 15 dana se priključila i Babušnica aktivno, ona jeste dolazila sporadično, imala je probleme, sada se ti problemi prevazilaze i trenutno imamo deponovanje od strane sve četiri opštine redovno. Ovih dana očekujemo još veće, da ne kažem, povećanje od količine otpada, u smislu potpisani su ugovori ili su u toku potpisivanja ugovora između Komunalca sa privrednim subjektima opštine, sa značajnim privrednim subjektima, kad kažem sa ovim većim koncernima, aha, tipa da. Tigar, Michelin, AH Mura i tako dalje. Ovo je elektronski otpad i sve ostalo. Taj elektronski otpad, to ne ide na deponiju. To spada u opasan otpad, elektronski otpad ima svoj poseban tretman, ima svoje posebno upravljanje, deponija ne radi još uvijek sa takvom vrstom otpada, niti je projektovana da... Pitanje je tu, hoćete li vi to uzimati ili ne? To će Komunalac raditi, sad se, da kažem, obostrano trudimo da i mi u svom domenu, koliko su naša znanja, da pomognemo i Komunalcu da napravi to, da kažem, jedno reciklažno dvorište, gde će upravljati takvim vrstama otpada koje nije moguće ostaviti na deponiji. Znači, to se, koliko ja znam, realizuje tamo pored one bivše buvlje pijace, već je dosta podobno
odmaklo i ja komunalcu znači želim svaku sreću u daljoj realizaciji jer je to jako važno uopšte u sistemu upravljanja otpadom. Prema zakonu lokalne samouprave su dužne da tako kažem sklone svoje deponije, da ih saniraju, što će na neki način diktirati još bližu saradnju sa vama, odnosno dopremanje još više smeća. To je jedno i drugo. Da li je bilo razgovora o toj sanaciji da se eventualno te deponije sanirajući se, da se dovozi smeće ovde? Kako je to dogovoreno? Koliko sam ja upoznat, opština Pirot je već krenula u proceduru izrade projekta sanacije i rekultivacije postojećih smetlišta. Jer to je zakonska obaveza. To je zakonska obaveza svih, gde god postoje uređene deponije. Deponovanje otpada nije moguće na drugim mestima, osim na uređenoj komunalnoj deponiji. I u skladu sa tim najprije se kreće u izradu projektne dokumentacije, a zatim i u realizaciju jednog, to je ipak jedan veliki projekat, da vam kažem, konkretno obzirom da sam iz te branše, znam kako izgleda sanacija jedne deponije, aktivno sam uključen na sanaciju deponije u Beloj Palanci, koja je dosta poodmakla, upravo iz tog razloga, znači praktično ono smeće koje je tu godinama odlagano, sada moramo na neki način upakovati. Bukvalno da malo pojasnimo slušalcima, da ako mogu da shvate, znači kao da se stavi u jednu kesu zatvorenu, da ne bi više vode, odnosno da ne bi atmosferske vode uticale na tako što bi prolazile kroz to taj komunalni otpad, a onda zagađivale podzemne vode ili tlo. To se upakuje, vode koje se dalje nalaze u vidu atmosferskih voda koje padaju na tu deponiju se prikupljaju u određenom kolektoru, upravlja se sa njima tako što se izvrši određen tretman njihov da bi se doveo stepen čistoće do dovoljnog stepena kao što je recipijent, i jedna takva deponija kada se pripremi, znači konačno se prekriva onim slojem zemlje, zatravi se i imamo primere u svetu gde na deponijama trenutno postoje prelepa igrališta, golf tereni i slično. Golf tereni su izuzetno interesantni, da kažem, ima u Sloveniji jedna lepa deponija koja čovek dok mu ne kažu da je na deponiji i ne zna da je na deponiji. E sad dajmo o onome što je za vas najvažnije. Vi ste krenuli prvi mesec, drugi mesec, onako stidljivo, količine su bile relativne, iz meseca u mesec ih ima više, pa da malo razdvojimo kako ide Pirot, druge opštine, da li je to, da tako kažem, po nekakvom planu ili još uvek nije to prema nekim zacrtanim količinama koje mesečno planiranim treba da dovezete. Na početku emisije smo pomenuli da je ovo probna godina rada. Tako je. I toga ćemo se držati do kraja. Ono što smo mi projektovali, da kažem, kao neke potrebne količine da se dovezu na deponiju, to su jednostavno količine koje smo izvukli iz projektne dokumentacije. Da. To je rađeno od strane projektanta empirijski, znači prema saznanjima i tako dalje, to možda... Kako je bilo ranije. Tako je, kako je bilo ranije. Mi danas imamo situaciju da Pirot značajno povećava uređeno, da kažem, dovoženje otpada iz ovih okolnih sela trenutno, to će se sve više širiti. Kontejneri postavljeni. Znači, povećava će se ta količina otpada koja dolazi na upravljanje. I u skladu sa tim, znači, kad smo prezentovali te cifre, da kažem, iz projektne dokumentacije, tako je u prvih meseci smo imali vrlo stidljivo ostvarenje, u smislu 30%, 33% i tako dalje. Evo, četvrtog meseca kako radimo od nove godine, mi danas imamo situaciju da u ovom mesecu možemo da kažemo da ćemo imati 100% ostvarenja. To je možda još uvijek relativno malo, jer bi tu trebao taj procenat biti malo veći da bi kompenzovao one mesece kada je bilo slabije otpada. Tako je, da. Ali to će se vremenom, kažem vam, ustrojavati kako dolazi otpad, komunalni otpad iz industrije, kako dolazi, kako se polako zatvaraju sva ona smetlišta, a vidim da svi gradovi rade na tome da jednostavno prekinu deponovanje otpada u bilo kom obliku osim dovoženja na deponiju, i to je cilj. Dajte svega neku stvarnu, realnu cifru koja je u ovom trenutku, pa uporedite sa nekom procenjenom cifrom po opštinama. Koliko Pirot u ovom trenutku izbacuje? Koliko mi u Pirotskoj opštini izbacujemo prema smeća koje stigne kod nas? Prema projektnoj dokumentaciji Pirot treba dnevno da dovozi 76 tona otpada. Mi smo imali, recimo... Dnevno? Dnevno. 76?
tona, da. Ovo je baš. Je li moguće to? Pa, da vam kažem nešto, to možda je na neki način zvuči previše i tako dalje, ali imamo jednu jednostavnu, da kažem, računicu koja kaže kilogram otpada dnevno po glavi stanovnika. Znači, to je to. Ako Pirot ima 55.000 stanovnika... To je ta neka pretpostavka. Da, ima otprilike, znači to su te cifre, obzirom da sad, da vam kažem, periodi nisu isti. Ako imamo januar mesec, imamo smanjenu količinu dovoza otpada. I ako imamo april mesec, u maju će ga biti još više zbog baštenskog otpada, zbog svih onih otpada koji nisu bili prethodnih meseci. Svaki mesec ima neku svoju karakteristiku. Upravo tako. Dobro, Pirot rekao se 70 dnevno. Da. Puta 30 dana, ajde prosječno. 2000 tona mesečno. Pirot 2000 tona mesečno. Tako je. On otprilike na godišnjem nivou, znači Pirot bi trebao obzirom na 250 radnih dana, znači da Pirot u konačnoj cifri, znači ono što imaju u projektnoj dokumentaciji, da doveze oko 20.000 tona otpada godišnje. U aprilu mesecu koliko se... smo vam poslali, izbacili. Da vam kažem, do sada. Podatke od juče nisam još uvek sagledao, ali prekjuče sam pogledao podatke, Pirot ima ostvarenje od 81%, ostalo je 8 dana za deponovanje, znači Pirot će biti na 100% dovoza otpada i to je nešto što je sad značajno u odnosu na onih 30% prvog meseca kada smo imali. Nabrojite onako, samo potrčite kroz ove druge opštine. Bela Palanka takođe ima, razlikuje se u 0,5% ostvarenja od Pirota. Uh-huh. Bela Palanka ima projektovano daleko manje od Pirota. Ako smo rekli da Pirot ima 20.000 tona godišnje otpada koje će dovesti na deponiju, Bela Palanka, koliko ja se sećam, a znam u stvari, ima 3.000 tona godišnje. Dimitrovgrad ima 4.000 tona i Babušnica ima 2.000 tona za dovoz. Uh-huh. To je nekih 30.000 tona otpada na godišnjem nivou i to je cifra, znači, sa kojom mi trenutno raspolažemo bez ikakvih dodatnih tretmana o kojima ćemo, naravno... Otpad, postoje različite vrste otpada. Tako je. Da. Šta stiže kod vas? Ovo namerno pitam jer druga faza će biti veoma interesantna kad počnemo o tome da razgovaramo. Tu sada, osim elektronskog otpada koji ne stiže, stiže i ono kabasto i ovo svakodnevno što izbacujemo. Ovo pitam zbog toga što, recimo, imam rodbinu u Švajcarskoj i oni kažu sledeće. Ima kontejner u koji se ubacuje ovo što danas nismo pojeli sve, pa sipaju tu. Ima drugi, valjda sto u nekakvim posebnim. Ima kontejner u kojem se ostavlja, ne znam, iz dvorišta izbacuju. Ima kontejner u kojem se izbacuje papir, neka neupotrebljiva odeća i tako dalje. Šta vam to znači vama u ovoj vašoj priči? Možda ovo više pitanje za komunalac neko za vas. Ako bi, nije, apsolutno, to je sam sistem upravljanja otpadom u koji smo mi itekako aktivno uključeni. Da. I ovo je važan podatak upravo iz tog razloga. Na deponiju stiže sad sve vrste otpada? Na deponiju stiže komunalni otpad. To. Komunalni otpad, misli se, znači, mi imamo analizu komunalnog otpada iz svih opština koja je rađena prethodnih godina, odnosno u procesu izgradnje deponije, gde je sagledovano koliko ima procenta plastike, koliko ima procenta papira. Sve koliko... to komunalni otpad. Sve to spada u komunalni otpad, to je ono što izbacujemo iz kuća, to je ono što lokali izbacuju, ambalažni otpad i tako dalje, koji je korišćen, da kažem. I jako je važno da na deponiju dolazi, znači, samo neopasan i inertan otpad. To je jednostavno a tako. A kako ćete znati da recimo neko nije izbacio, evo još sad mi je palo na pamet, ovi u bolnici imaju one špriceve još to sanirate to, ne, bolnica je otišla korak dalje od ostalih, ona samo upravlja medicinskim otpadom kao vrstom opasnog otpada, ona ga spaljuje i tako dalje i tretira. Da ne brinemo o tome, tako to ne dolazi kod vas. Ona izvrši svu potrebnu, znači, pripremu da taj otpad u jednom trenutku postane neopasan. Ono drugo što može da dođe kod vas... Pa, evo, da kažem, evo konkretno, šta može da se dogodi? Može da se dogodi da neku kontejneru baci
mrtvog psa, mačku i tako dalje, to je životinski otpad, odnosno to su leševi životinja koje potpadaju pod opasan otpad. Kada to primetimo, znači jednostavno reagujemo, to ne može da bude deponovano na samom onom štelu depone. Pa imali smo prilike, znači zovemo komunalno preduzeće koje to jednostavno preuzme i zakopava. E, tu je potreba one stočne jame o kojoj smo pričali ranije, ali koja će biti realizovano u nekom budućem... Da se vratimo, Pirot, rekli ste Bela Palanka, Dimitrov i Babušnica, što se tiče godišnje količina, kako projektovano? Rekao sam, Bela Palanka je otprilike na... Babušnica i Dimitrovgrad su na nešto nižem trenutno procentu. Dimitrovgrad iz tehničkih razloga imao je nekih 15-20 dana pokvaren jedan veliki smećar i nisu znali praktično šta da rade sa otpadom, jer oni su takođe u procesu sanacije i rekultivacije svoje deponije, znači nemaju više alternativno, i pa su se dovijali na razne načine, ali znam da su uskladištili na jednom mestu taj svoj otpad koji nisu bili tehnički u mogućnosti da dovezu na deponiju i da će ga u budućem periodu oni dovesti na deponiju, znači naknadnim utovarom. Samo još jedno pitanje, pa idemo na muzičku numeru, dakle sviramo Time Out jedan u emisiji Pressing, pa mali oglas i nastavljamo dalje. Reci mi ovako, svakom opštinom, je to sve ok ili ima još negde nekih zastoja u ovoj saradnji? Što se tiče regionalne deponije, obilazim, čujem se, razgovaram. Imate upravni odbor sa predstavnicima svih. Nema apsolutno nikakvog zastoja ni u kom pogledu, znači jednostavno dobijam podršku u svemu za ove projekte, znači koje su trenutno u realizaciji. Gospodine Stankoviću, nisam vam dozvolio, kafa vam se ohladila, niste još počela pijete, evo prilike da to uredite sada. 9:27, dragi slušalci, pitanja već stižu, imamo ih i od juče. Naš gost u emisiji Pressing je Zoran Stanković, direktor regionalne deponije. Dakle, posle nekoliko minuta nastavljamo razgovor. Pressing. Pressing. 26 minuta, dragi slušalci, do 10 časova, emisija Pressing, naš dragi gost danas, mladi gospodin Zoran Stanković, direktor regionalne deponije. Nisam vas na početku pitao, ko ste vi? Došli ste iz Tigra, da. Ovde ste direktor regionalne deponije, iz jedne poznate pirotske familije Šulejni, tako da ste naše dete pirotsko, što je jako bitno da naši ljudi piroćanci napreduju, a samim tim da napreduje i ono gde rade. Dakle, iz Tigra ste došli kao... Po struci sam diplomiran inženjer tehnologije. Ono što mogu da kažem, znači da se pohvalim, s obzirom na vašu struku, da ljudi znaju da ste, da tako kažem, na svom terenu. Tako je, upravo to. Znači, ja sam na Tehnološkom fakultetu u Beogradu završio smer inženjerstvo zaštite životne sredine, a to je smer za projektovanje sistema za prečišćavanje otpadnih voda, izduvnih gasova i čvrstog otpada. Od 2007. godine posjedujem licencu inženjerske komore za, kao odgovorni projektant tehnoloških postrojenja, a od ove godine imam i licencu, i da kažem ovako glasno, petu licencu u Srbiji, znači gde, kojom se potvrđuje da sam i odgovorni izvođač radova na izgradnji tehnoloških postrojenja. Ja mislim da su to one kvalifikacije koje su predodredile upravni odbor da se između 14 kandidata opredele za mene, i 10 godina rada u Tigru, znači je iskustvo koje sam... Dakle, autentična ličnost za ove poslove, i to je jako bitno, obično se to rešava na drugačije načine. Vi imate upravni odbor. Koje su funkcije upravnog odbora, kako funkcioniše, koje su teme? Onda prelazimo na onaj deo koji živo znači, a to je sve ove silne tone pretvorene u pare. Kako to ide? Pa evo ovako, upravni odbor je upravo telo koje rukovodi, da kažem, svima. Ja sam samo jednostavno menadžer koji sprovodi odluke upravnog odbora. Konceptualno se mi dogovaramo na upravnom odboru, i to je važno zato što su svi članovi upravnog odbora upravo iz svih opština koje su učesnice u ovom projektu. Tako da je to sve hijerarhijski napravljeno, tako da nema jednostavno da niko sutra ne može nikome zameriti zašto je to ovako ili onako. Ako je to bilo ranije, to je sada prevaziđeno.
mi na upravnom odboru, odnosno ja kao direktor, upravni odbor informišem apsolutno o svemu, apsolutno o svim koracima koji se preduzimaju na deponiji, kako tehničkim, tako i finansijskim. Upravni odbor daje saglasnosti i u konačnoj cifri, znači jednostavno i upravni odbor donosi odluke koje kasnije idu na saglasnost od strane opštinskih veća ili skupština, što je i suština funkcionisanja jednog ovakvog javnog preduzeća. Ajmo sad ceo postupak. Ljudi iz komunalca dođu, preuzmu otpad iz kontejnera, ono što smo mi bacili, dovezu kod vas, vi vodite evidenciju, oni vode evidenciju, dođe kraj meseca i da upotrebim izraz koji upotrebljavaju novi što se bave financijama, kako se prebijate? Nema nikakvog prebijanja, znači deponija meri praktično tonažu doveženog otpada od strane komunalnih preduzeća. Tu tonažu 15-dnevno, znači dva puta u toku meseca, 15. i 1. u mesecu. Presek se pravi. Pravi se presek, saberu se tone, kažemo to je to, puta onih 11 evra koje imamo kod građanima, odnosno 1295 dinara da budemo precizniji. Tako. To stavljamo na fakturu, šaljemo komunalnom preduzeću. Komunalac je u obavezi da to plati deponiji kao usluga koja je od strane deponije. A komunalac naplaćuje od nas? Komunalac naplaćuje od građana tako što je prezentovao tu cenu deponovanja u iznosu od 1,2 dinara po kvadratnom metru stambene površine i da vam kažem, tu komunalac jednostavno je takođe u celom ovom sistemu samo gledao da ipak ovo bude jedna kvalitetna... Jeste, ovaj, Užice ima, oni su se vukli, ne znam kako, da li počeli da radi. Interesuje me kakve prakse u gradovima, koji imaju malo gradova u Srbiji, ima ovo što imamo mi, ali kakve praksa, ima li neke komparacije? Pa evo da vam kažem, ako... Znam da je Vladan Vasić govorio da smo mi među gradovima gde je ipak najpovoljnije, najjeftinije. Od uređenih deponija, Pirot je sigurno najjeftinija deponija. To sam želio da vas... Znači, najjeftinija deponija, jer evo da vam kažem da ako mi imamo račune od nekih 60-70 dinara na mesečnom nivou za jednu prosečnu četvoročlanu porodicu koja živi u stanu od 60 kvadrata, tako, znači ima uvećanje od 72 dinara mesečno za deponovanje otpada, reći ću vam da takvi isti računi, recimo u Lapovu gde ASA upravlja njihovom deponijom, su uvećani za 500 do 600 dinara. Znači to je nešto što je višestruki iznos. U mnogim gradovima je to prezentovano prema broju stanovnika, znači jednostavno ne plaćaju isto trošlane, petočlane porodice, to je možda ispravnije, ali da kažem, takođe i tamo je daleko više opterećeno stanovništvo finansijski, ovde je ipak sagledavana ova socijalna kategorija, a u sve to pravljen je i takav koncept da jednostavno ovo, da mi ne budemo profitabilno preduzeće, jer mi smo javno preduzeće koje je formirano... Da se ne zarađuje na građanima. Na građanima, tako je. Pretpostavljam da komunala za sada poštuje svoje obaveze. Svi gradovi izmiruju. Pirotski, a svi drugi, interesuje me kako drugi gradovi. Svi izmiruju svoje obaveze finansijske ka deponiji vrlo uredno, zato što mi imamo dve vrste troškova na deponiji. Imamo one fiksne troškove, imamo ove varijabilne troškove. Tako je. Ovi troškovi se trenutno pokrivaju, otprilike smo, da kažem, na nekoj nuli, ali je važno da smo finansijski stabilni, u smislu da prema državi nemamo dugovanja, prema dobavljačima nemamo dugovanja, prema radnicima takođe nemamo, i to je jako važno u ovom početku, da jednostavno stvorimo taj imidž da budemo finansijski isplativo preduzeće, ali ne i profitabilno, ono što ponovo naglašava. 4 meseca, ima još do kraja godine, šta očekujete značajno što se tiče nekih planova, programa za ovu godinu? Najvažniji plan deponije po meni je upravo forsiranje konceptualnog razvoja u smislu instaliranja sistema za sekundarnu separaciju otpada na samoj deponiji. Kada ste malo prepitali, pomenuli onaj primjer iz Švajcarske, kako oni odvajaju to, to je onaj prvi korak, odnosno to je praktično odvajanje smeća na mestu nastanka, gde porodica, odnosno gde građani, razdvajaju ono što koriste, i to je onaj posao koji... Ali to ide teško kod nas. Ja sam video na trgu tamo prema Slovenačkoj nekoliko kontejnera. Da. Na jednom piše papir,
drugi je ona mrežasta gde bacaju plastiku tako je. I tako dalje i tako dalje. U kojoj se meri to poštuje i kada oni dolaze, pretpostavljam, nekim posebnim vozilima za taj papir, pa vam to dovoze, jer vi papir uzimate, skladirate ili prosleđujete dalje? Sve to radi. Kako ide to? Sve to radi komunalac Pirot. Znači tu primarnu selekciju otpada u gradu radi Dobro. Komunalac i to je jako važno da kažem da on radi. Time smanjuje količinu smeća koja se dovozi na deponiju. To je obostrano znači, važno. Znači papir oni rešavaju, ne dovoze kod vas. Sve ono što odvoje oni rešavaju, ali znači to su materijali koji su reciklabirni, to su materijali koji imaju svoju upotrebnu vrednost na tržištu, to komunalac plastika, papir plasira, tako je, plastika, papir metalni otpad, one limenke da kažem Dobro, i sve ono što razumeli, da. Sad, do kraja godine rekao ste do kraja godine se trudimo da instaliramo i sekundarnu separaciju. Zašto? Otpad koji se doveze, a nije razvrstan na ovakav način u samom gradu, sadrži jedan veliki procenat svih tih reciklabilnih materijala u sebi. Znači, bez obzira što građani na neki način odvajaju i taj plastičan i ovo, opet preovlađuje u samom otpadu, u sastav otpada je takav da jednostavno u njemu se i dalje nalazi velika količina i plastičnih boca i papira i sad stakla. Laički, ko će to da radi, to će ručno morati da se odvaja? Pa ne, ovako, to je ceo jedan sistem, to je jedna hala, da kažem, koja može da bude izgrađena na onom platovu koji ste vidjeli iznad deponije. Okay. I tu ide najpre, ako hoćete, evo, konceptualno, znači ide cepač kesa, zatim se to prosleđuje, cepač kesa, šta znači to? One vreće koje dođu iz domaćinstva, neko ima jedna mašina koja to sve sasitni da bi moglo da se taj otpad praktično razvrsta. Ide se prvo na elektromagnetni filter, tako reći, koji izdvaja metalni otpad, jer bez obzira što mi gledamo kontejnera, ima velika količina metalnog otpada u samom. Kada prođe taj prvi filter, znači ide se na rotosito. Rotosito služi za odvajanje sitne frakcije otpada u vidu zemlje, u vidu teških frakcija, znači ono, sve ono što je praktično u komunalnom otpadu što bi moglo da pravi dalju smetnju. I to izlazi na jednu liniju koja prolazi dalje kroz hangar gde se ručno razdvaja, ali tu više nemamo organskog otpada koji izađe na onom rotositu. Znači jednostavno tu ostane sve ovo što o čemu smo malo pre pričali, plastika, papir i tako dalje, kese ove. I to vi odvajate posebno? I to se odvaja na takav način što se to radi ručno i to je i dalje najbolji način za odvajanje otpada u svetu bez obzira na. I to vi posle toga možete prodati, ili tako? Taj deo možemo da prodamo da bi na. To je ta profitabilnost neka. Ne, da vam kažem, nećemo ići ni jednog trenutka ka nekoj značajnoj profitabilnosti. Tu je taj otpad se prodaje koji se izdvoji da bi se pokrilo da kažem troškovi rada jednog ovakvog postrojenja. Šta je dobit građana, odnosno dobit celog ovog preduzeća? Dobit je u tome što pored toga što izdvojimo taj otpad ćemo smanjiti za nekih 7% ili 10% sa, evo konkretno ako imamo 35.000 otpada godišnje 35.000 tona godišnje otpada koje će proći kroz jedno ovakvo postrojenje, 2000 tona će biti taj reciklabirni materijal koji će se prodati na tržištu. Od preostalog organskog dela, znači, dalje možemo da upravljamo na pravilan način tipa ili da pravimo kompost od njega, ili da ga plasiramo kao energent fabrikama, kao što je pričao sam već nekoliko puta, Holcim, koji je jedan od zainteresovanih za realizaciju celog ovog projekta, tako što ćemo, znači, taj deo koji ostaje, jedan deo davati njima na spaljivanje. Oni imaju postrojenja koja zadovoljavaju sve evropske i svetske kriterijume za spaljivanje takve vrste otpada. Oni dobijaju energiju iz otpada. Mi bi ga inače pohranjivali u onoj našoj deponiji. Znači, punili bi deponiju i on bi bio tamo na odložen. Šta hoću da kažem? U zapadnim zemljama nema otpada u onom smislu da je to nešto što nije bitno. Upravo tako, zato što su razvijeni ovakvi sistemi. Reciklaže i sve ostalo se vraća i to ima svoju finansijsku dobit, svoj finansijski efekat koji, ja sećam, Kari Pešić je pričao i nudio da Alba pre 10 godina dođe, Alba koja je velika kuća koja se upravo bavi sekundarnim sirovinama, otpadom i tako dalje, koja
posle izuzetno uspešno, tako da čujem da su bili mnogi zainteresovani, te Amerikanci, Španci, Italijani, ne znam ko sve, za taj drugi deo posla. Da, trenutno je za posao upravljanja otpadom i tekako veliko interesovanje, upravo iz razloga što je to jedan jeftini vid dobijanja energije. Tako ili je. To su obnovljivi resursi energije, ako pričamo o njima, daleko jeftiniji nego što su drvo, ugalj ili nafta i struja, ne daj Bože, ali to je važno, znači, da shvatimo da jednostavno što pre uđemo u celu tu priču i što pre realizujemo jedan takav sistem, znači... Kad bi to moglo, pretpostavka, za koliko godina? Tu se ide korak po korak. Ako pričamo o samom ovom postrojenju za sekundarnu separaciju, ja sam već nekoliko puta dao izjave i dalje ostajem pri tome, mi ćemo ostati sa težnjom da do kraja godine krenemo u realizaciju projekta ove fabrike. Ona se brzo gradi, to je par meseci izgradnje, tako da ja računam da do kraja ove godine možemo da imamo spremljenu projektnu dokumentaciju, da imamo sprovedene one javne nabavke i šta sve već treba za nabavku tih i da krenemo u izgradnju jednog ovakvog postrojenja koje bi vrlo brzo trebalo da profunkcioniše i što pre počne da radi, osetiće se dobrobit u smislu da ćemo imati manju količinu otpada za deponovanje. Vi planirate i proširenje, ta druga faza, neka proširenje kompletnog prostora. Druga faza je proširenje, znači, samog tela za deponovanje otpada i sada. Ako je prva faza planirana da radi 12 godina, u projektnoj dokumentaciji nije sagledavan jedan ovakav sistem za sekundarnu separaciju, za smanjenje količine otpada na takav način reciklažom. Što pre mi to uradimo, mi ćemo imati prvu fazu koja neće trajati 12 godina, trajaće možda 20 godina ili više. Tako da samim tim, tu se vidi ta ekonomska dobit deponije i građana u krajnjem slučaju, jer nećemo biti u obavezi da gradimo tu drugu fazu za 12 nego za 20 godina. Da. A poznato nam je da finansijski bi deponija trebala sama da gradi tu svoju drugu fazu, zato se plaća ova cena deponovanja sada, da bi mi na neki način skupili sredstva i da u buduće možemo da gradimo... E sad, vraćam se početku, mi pružamo punu podršku svemu ovome, jer je ekologija, životna sredina, način života, sve ono što nas napada na zemlji, užasno opasno po zdravlje ljudi. Vama je potrebna i komunalcu, naravno, kao produženoj ruci vašoj, potrebna je dobra saradnja sa građanima. Nivo naše svesti još uvijek nije takav da poštujemo propisane norme. U ovaj kontejner to i to, u ovaj to, u ovaj to, u ovaj to, ne bacajte van, ne pravite deponije pored puteva i tako dalje. To su neke poruke. To je izmenjeni način života koji kod nas još uvijek ne funkcioniše. Ovih dana se upravo završava ili počinje, da kažem, jedna intenzivna saradnja sa MIS programom još uvijek, jer ovaj program još uvijek nije doveden do samog svog kraja, na implementaciji jednog komunikacionog plana. Taj komunikacioni plan služi kako deponiji, tako i građanima, da se približimo jedni drugima u smislu da shvatimo sistem upravljanja otpadom od samog nastanka do deponovanja. Znači, sve ovo što pričamo biće u narednom nekom periodu i tekako prezentovano građanima. Da shvatimo da je najjednostavnije da to kod kuće razdvojimo i da je to najjeftinije kako za građane, tako i za sve ostale. Znači, mediji će imati tu Mediji će tu imati jako značajnu ulogu u celoj ovoj priči, upravo jer su oni ti koji najlakše mogu da približe građanima. Mi je pripremio jedan sveobuhvatan materijal u vidu promo filmova, u vidu bilborda, u vidu onih kako se zovu flajera i tako dalje, koje ćemo deliti, a u sve to mi ćemo aktivno učestvovati tako što u komunikaciji sa građanima, pre svega kad kažem sa građanima, mislim na ove najmlađe, na decu i škola, jer oni najlakše to upijaju, prihvataju i prenose svojim roditeljima kao obavezu, jer pre će dete kući reći roditeljima, nemojte to tako da bacite, mi smo u školi učili da to uradimo ovako, nego što ću ja pokušati da tom roditelju objasnim da je to ipak dobro njegovog deteta. I u tom smislu, znači, krećemo sa implementacijom tog komunikacionog plana na ovoj teritoriji i to je, znači, je još jedna od obaveza u celoj ovoj priči uspostavljanja deponije. I još samo jedan detalj zbog kojeg vi žurite, a to su
oni koji bi završavali školu da se edukuju i spremaju za posao kod vas. U srednjoj građevinskoj školi postoji jedno odeljenje za ekologiju. Tamo su učenici iz Sofije, oni će kod vas biti u 10 časova. I to je takođe jako bitno za dalji razvoj, da imate, da tako kažem, učenike ove struke, da možete da računate na njih. Preduzeće Deponije je osetilo potrebu pre svega tih struktura, da kažem, u školama koje bi da na neki način da približe deci ceo ovaj sistem upravljanja otpadom, i iz tog razloga smo uvek otvorili i sada i u buduće, znači držat ćemo otvorena vrata za sve one koji budu želeli da dođu na deponiju, da posete deponiju. Imamo čak nameru da napravimo i onaj open day, takozvani onaj otvoreni dan, kada tako bismo je, da. Pustili i građane, samo tu treba malo tehnički, da dođu slobodno da pogledaju sistem upravljanja otpadom, da shvate da to nije ništa niti opas, da to služi upravo njima, da bi zaštitilo njihovo zdravlje. Da je to uređen sistem bez obzira što je otpad. Tako je, i to i tekako uređen sistem, a taj dan biće, znači, objavljen preko medija i bilo bi mi drago da što više ljudi dođe, jer tada ćemo shvatiti, znači, suštinu svega ovoga što sada govorimo. I ovaj razgovor, gospodine Stanković, imao je upravo taj zadatak, bio je u funkciji i afirmacije rada regionalne deponije, ali pokušaja da se inicira i menja svest naših ljudi. S obzirom da žurite, ja vam se zahvaljujem, hvala lepo na gostovanju. Vama i 10 časova će učenici, gosti iz Bugarske doći kod vas. Naravno, pratimo sve aktivnosti, tako da ćemo se ponovo čuti. Hvala za razgovor. Hvala i vama.